koji nije ostao. Ne zna se... Joj, ostala su dva, razgovaraju nešto. Hej, druže, kaže Pizzaman. Hej, druže, ne znam zašto su samo ja i ti ostali. Možda zato što su mi najjači. A šta misliš da se zajedno podelimo ovu picu i da se suzdružimo? Pa nije loše, ja ću se sve sekirama da prosečem picu da zajedno možemo da podelimo. Ajde, evo dolazi da podelimo. A šta kaže Hello Kitty? Boginja. Kažem da možete da se pomirite i da podelite picu. Ali to nije moguće. Mora jedan da pobedi. Ne, nije važno ko je pobedio. Važno je da li smo dobri. To nema smisla. Mora neko da pobedi. Slažemo se sa mačevačima i Pizzamanom. Ne znam tačnu odluku. Ja mislim da to nije fair. Mora jedan da pobedi. Ne znam šta je, ali... Nerešeno je! I grad igračaka i ljudi mogu da se suzdrže. Zajedno. Bravo! To, jupi!